Prvaci svih seoskih škola dobili su paketiće u oči obeležavanja školske slave Svetog Save. Grad Niš u saradnji s opštinom obezbedio je preko 200 paketića, a mališani su se veoma obradovali. Pa, mnogo mi je zanimljivo što sam dobio nešto, a ne znam ni šta je. Kako ne znaš šta je? Šta ima unutra u paketić? Svašta nešto. Hoćeš to sa drugarima da podeliš? Pa ako nešto i oni meni daju. Ovke, šal, kapa, fatova, lutka. Super, a kaže mi, sutra je Sveti Sava, kako ćete vi ovdje da obeležite? Nećete se družiti, kako da vreme provodite? Da se družimo, da se igamo zajedno. A ovu neku kuticu, neku torbicu. Hvala. Ovako, ovu torbu, ovu plišanu igračku, četkicu za zube, ovu kao... E, ti se sviđaju pokloni? Da. A reci mi, ćeš da podeliš sa drugarima? Da. Kako je ovdje u školi kod vas? Lepo. Ja sam dobio mnogo dobrog poklon što ima svašta. Šta sve ima tu? Šta ti se najviše sviđa? Ovo mi se najviše sviđa. Zbog čega slatkiši? Da, to su slatkiši, to mi se najviše sviđa. I ova knjiga što mogu da pišem svašta. Gradonačelnica Niša Dragana Sotirovski istakla je da će grad nastaviti da ulaže u seoske škole, uređenje dvorišta, prostorija, toaleta, ali i da otvara vrtići u selima gde je to potrebno, kao što je Sićevo. U Sićevu ima potrebe za otvaranjem vrtića, što smo odmah preduzeli da škola zvanično uputi jedan zahtev Ministarstvu prosvete i da mi u što skorije vreme u Sićevu imamo dve grupe mališana koji će pre svega i da olakšaju roditeljima time što će biti u vrtiću u Sićevu, a ne u Nišu, zbog organizacije, a to ipak i znači da će ta deca sutradan da pokađaju školu upravo u Sićevu. Onda naravno smo saznali koliko ima odraslih na školovanju, više od 200 ljudi trenutno u školi za obrazovanje starijih u Sićevu. Sotirovski istakla da sva deca, bez obzira da li pohađaju školu u gradu ili na selu, treba da imaju iste uslove, a da će se grad potruditi da im to obezbedi.